A čodu kad vidim? Znači sad, koliko ovdje, koliko ljudi gleda? 17.500. Znači, slušajte, ovako preneste čodu. Vidite ovaj link dole u deskripciji. Ovaj link dole u deskripciji. Ovako ćete prenijeti čodi. Još jednom. Još jednom. Uslikali svog Porschea Macana. Znači na Instagram. Ili da ga stavi na story. Pred mojim očima. Pošaljte mu link mojih donacija. Vidim li ga? U roku 6 dana. Ja sam ozbiljan sad. U roku 6 dana ima da mi, znači, ima da mi nacrta donaciju. Znači ima da mi 100 eura. Jel ću otići tamo, fakat ću ga izmaltretirati. Ovo je javno, znači klipajte svi ovo. Ovo javno govorim za čodu. Slušaj me čoda. Mangupa meni ne moš glumiti. Meni ne moš mangupa glumiti. Prođi pored mene sa onim Porscheom. Ja ste što osam ugla pugnut, doživit ćeš frakturu lobanje. I sedmično očekujem od tebe 100 eura. A od bake očekujem 150. Zašto? Zato što ima više subscribera nego ti. A ti si bezobrazni. Kontaž. Tebe ću morat jednom udarit šakom. Klipajte ovo. Klipajte. Nek se zna ko je glavni ovdje na YouTube-u. A što se tiče ženskih YouTubera, to me zaboli kura što su one žene. Znaš, mene zaboli kurac što su one žene. To mene nikako ne interesuje. Bogam. Kad vidim Anu Lazarević i Leo i to, prvo pitanje od mene je kolika im je mjesečna zarada. 20% znači. 20%. Ili ovdje metak dobivaju. Ovdje. Mene boli, klipajte i za njih, mene boli kurac što su one žene. To mene ne interesuje. Mene sam zanima cash u životu. Klipajte ovo. Znači još jednom. Samo nek vidim da se neko prokurči sa YouTube scene. Da počnu kupovati i flexati pred narodom, pred našim očima, mi nemamo šta jest u kuću. Ja svaki dan rovim po kontejnerima. Da bi preživio. I šta meni mora neka tamo, neki Andrije, jo, moraju mi se na Instagramu objavljivati kako imaju para, jel? Gotovo je. Samo da kažem, gotovo je. Tu staje sve. Tu staje sve. A Nugato? Okej, Nugato, samo... Vidi, Nugato mi nikad nije ništa ružno rekao. Znaš, njemu malo manje naplatim. On, znaš, pustio sam ga sada, pa šta mislite šta nisam s njima ošao u Dubaj? Zato što sam pustio da ide umjesto mene. Zato što on meni mora 20 eura, hajmo reći minimalno sedmično. Zato što eto, ono, lagano, znaš, ono, ajde, prijatelj mi je prije svega, znaš. Ali, znao sam i njemu nekad ovako tač mu puknem ovdje, ako ovuću mene slijepočnicu, ovu, na. Nekad ovako, ono, na. A Nuni zavisi kakve su mu donacije, naš. Ako mu baš dobro stream prođe s donacijama, tu ja gledam u pozadini samo. Sam posmatram i to je to. Dosta više. Naš. Samo prenesete, samo najvažnije mi je da prenesete čodi ovo sve. I to je to, znači. To mi je najvažnije. To mi je samo najvažnije. Moramo mu dati do znanja da ne može on kako hoće. A muđa... Muđu ću tjerati na koljenima da igra GTA! Njega ću pištolje natjerati da igra roleplay. Stavit ću mu u pištolju usta. A Jani ću pucat u noge. To je to. A guh. A ništa, njega ću bunaru bacit. Ajmo jebom, aj kuću.